Radio Beograd 202 slavi 50. rođendan besplatnim koncertom 26. juna u Štark Areni. A kako će ta fešta izgledati? To ćemo saznati od Milice Kuburović, glavne i odgovorne urednice 202. Dobro jutro, dobrodošla Milice. Dobro jutro, bolje snašla. Čestitam jubilej. Hvala. Kako smo ovde rekli sad, pre nego što smo uključili kamere, tek 50 godina. Da, tek 50 godina, ako da je juče bilo. I onda smo zapravo, pošto je to veliki jubilej, ne računajući one od 100 ili 200 godina, 50 je nekako jedan od najvažnijih i, kako se rekao, smo tako mlada, a već pola veka, odlučili smo da napravimo jedan veliki koncert u Štark Areni u Beogradu i na njega da pozovemo neke od prijatelja 202-ke, onih koji su rasli sa 202-kom, prvi put emitovani na 202-ci, sve vreme praćeni od 202-ke. A mnogo je takvih muzičara? A mnogo je takvih, nažalost, nisu svi mogli ni odjednom da se odazovu pozivu, niti može za jedan koncert baš da stane toliko izvođača, ali je nama veliko zadovoljstvo da će neki od njih nastupiti tada. Reč je o grupama Van Gogh, U-grupi, Nevernim bebama, zatim specijalnom gostu iz Rijeke koji će stići u Beograd, Nenu Belanu i njegovim Fjumensima, zatim Dejan Cukić i Spori ritam, Artan Lili, Zemlja gruva i još jedan specijalan, samo za sada, gost u formi tajne. On je gost iznenađenja, to ćemo nešto kasnije, odnosno narednih dana, najaviti. Koncert je 26. dan uoči našeg rođendana, inače, od 20 časova u Štark Areni. A ulaz je besplatan, što je najvažnije, ali svako mora da ima ulaznicu. Takav je red. Protokol. Takav je red i protokol. Ulaznice će uskoro biti dostupne, već popodne, ako ne popodne, onda sutra u Štark Areni od 10 do 20 časova, a potom i na portirnici Radio Beograda, ali ćemo o tome detaljno obaveštavati i uz vašu pomoć i preko 202-ke, odnosno Radio Beograda 202 i preko sajta RTS. 202-ka je uvek gradila i negovala poseban odnos prema domaćoj muzici i poseban odnos sa svojim slušalcima. I u tom maniru nekako i nastavlja rad. I da li je 202 dalje rekorder kada je kontakt sa slušalcima u pitanju? Pa jeste, zato što on traje 24 sata neprekidno, što putem klasičnog starog telefona fiksnog, što preko SMS poruka, što preko društvenih mreža Facebooka, Twittera i Instagrama. Takođe nam i dolaze u posetu slušaoci, neki od njih koji se pokažu zanimljivijim kada učestvuju u programu, mi ih posle ugostimo i uživo. I naprosto, malte ne na svaki post na društvenim mrežama, oni mogu da dobiju odgovor ili zahvalnost za to što nas prate. A 202-ka je zapravo bila svojevremeno prva koja je organizovala nešto što se zvalo prvim demokratskim izborima u bivšoj Jugoslaviji, a to je izbor za hit nedelje, gde su ljudi zapravo direktno učestvovali u izboru, a ne neki muzički urednici. Ljudi su glasali, slušalci. I prosto to se vremenom, decenijama, godinama, to učešće slušalaca nekako i oblikovalo i nadgrađivalo i modernizovalo s obzirom na nove tehnologije. I ja želim ovom prilikom da nekoliko vaših gledalaca obradujem tim prvim besplatnim ulaznicama, vrućim. Dakle, ako se jave, mogu da se jave recimo na program 202, 324-9-202, to je naš telefon u studiju, gde će prvih pet koji se javi dobiti po dve besplatne vruće nove karte. Iskoristite to. Kada je besplatan koncert, a ovakvi učesnici, onda verujem da će biti interesovanja, pa odreagujte na vreme. Mi ćemo vam donositi poklone u vidu karate, jer je to zapravo najsigurniji način da vaši gledaoci osiguraju te karte. Negujemo i mi kontakt sa gledaocima i slušalcima, ne samo 202-ka. Milice, hvala. Vidimo se i eto, čuli ste. Rođendan 202-ke, 26. juna će biti koncert. A mi ćemo čuti najvažnije vesti, s obzirom to da je 10 sati i idemo do studija 11. Dobro jutro, želim Vladi. Vlado,